Evo, znači šta se radi? Evo vidite, to je ta mamina faca. Ali nemoj da me smaraš od ranog jutra sa tim telefonom i sa tim glupostima. Kad nemate podršku od najbližih, ovaj, kako neko drugi da me podržava? Ništa, evo sad smo pošli ja i moja mama koja neće se snima očigledno. Očigledno, ona ne voli sve te stvari. Pa što smo da uplatimo ili Veneciju ili Krakov, vidjet ćemo. Sve zavisi od budžeta, ali mislim da će to ipak biti Venecija. Ne, bit će Venecija. Evo, mama kaže da će biti Venecija. Nemam živaca da idem po onim Auschwitzima i to. Nema živaca. Da, život mi je Auschwitz. Da, zašto tako? Zašto ne razmišljaš malo pozitivno? Pa šta će pozitivnije od Venecije? Da, i to što kažeš. Ništa, ajde čujemo se kasnije, ljubim vas. Ja! Mislim se sreći tako malo dete, konično. A, upleće na Veneciju. Idemo. Yes, konačno mogu. Sad mogu vičem celan vortex i tako dalje. Mnogo se srećno.